odnos Srbije prema Rusiji je pitanje da li Srbija treba da uvede sankcije Rusiji. Da li i zašto ne? Mislim, zašto ne uvodi? Da. Uvek kad se postavi to pitanje, ja se setim one priče o dva vrapca i požaru. Znate, kad je, jeli, jedan stoji i gleda u požar i jedan uzme i u kljun par kapi vode i baci na vatru i vrati se nazad. I sad ga ovaj prvi pita, pa dobro, jel misliš da si time pomogao da se ugasi požar? A ovaj mu odgovara, možda nisam pomogao da se ugasi požar, ali se jasno zna na čijoj sam strani bio. E isto to važi i za odnose sa Rusijom. Ne pričam ja o Rusiji kao o, ne znam, državi, ne pričam ja o ruskom narodu, ne pričam ja o ničem takvom. Ja pričam o klerofašističkom konceptu Vladimira Vladimiroviča Putina, centralističko-oligarhijskom mafijaškom sistemu, koji jednostavno je od šačice policajaca napravio milijardere, a od svih ostalih je napravio bedu. Dakle, taj koncept koji se još onda... Gde vi tu vidite fašizam u Rusiji? To mi nije jasno. Gde vidim fašizam u Rusiji? Pa, recimo u tome što je desetina hiljada ljudi uhapšeno zbog toga što su se usudili da demonstriraju protiv rata. Pa to ste imali u komunizmu. Ima jedna mala razlika. Koja? U komunizmu su ih streljali odmah. Ili vodili u gulag. Ako govorite o ruskom komunizmu, da. Ali moram da skrenem pažnju na jednu važnu, važnu razliku između komunizma i fašizma. Fašizam se služi nacionalizmom kao alatom. To u komunizmu je bilo, najblaže rečeno, jako skriveno. Mada je još Lenin govorio, zagrebi malo ruskog komunistu i naćeš ruskog nacionalistu. Danas je pomodno poistovećivati komunizam i fašizam. Ja to nisam uradio. Pa, bili biste u krivu kad biste i pokušali. Ali hoću da kažem da je sam taj koncept kombinacije klerikalizma i nacionalizma, to je plus, naravno, degenerisani koncept kapitalizma. Pa zar vas to ne podseća na rusku carevinu? Dakle, to je tipični ruski despotski totalitarizam. Naslanja se na crkvu, na ruski nacionalizam, na kult vođe, na ekspanzionističku politiku. Dobro. Tu nema sada fašizam. Fašizam je više stadijum kapitalizma. Ako govorimo o netoleranciji, dakle, bilo je i u imperialističkoj Rusiji, i u komunističkoj Rusiji, i u ovoj sada Rusiji. Mislite li da je ova rasprava zaslužuje ovoliko vremena? Pa ne, nego samo, eto, teška reč, fašizam, pa čisto da... A reću vam zašto je fašizam, a nije carizam. Zato što Putin još uvek se nije proglasio za cara i nema biološke naslednike koji će naslediti tron. Tako da u tom smislu, po konceptu uređenja, se glumi demokratija, glume se izbori i tako dalje. Za isto vreme, Navaljni sedi u zatvoru, gde u poslednjem trenutku sada više ga ni advokati ne vide, nego je mat staklo, pa mu vide samo siluetu, da ne bi videli na šta liči. Videli ste i sami kako izgleda noć dugih noževa sprovedena na putinovski način, a to je ova samoubistva ovih oligarha, do sada se više i ne zna koliko ih je izvršilo samoubistvo, pre toga pobivši celu svoju porodicu. Imate hapšenje ljudi koji ne drže čak ni transparente, nego drže samo ruke kao da drže transparente, to je dovoljno da ih uhapse, zbog antidržavnog delovanja. Sada ste imali situaciju u Sankt Petersburgu, ne znam da li ste to ispratili, to mi se jako dopao, da su osuđeni, da su suđeni, suđenje njima, grupi Proleće zbog terorističkog delovanja. U optužnici piše da su pozivali na promenu vlasti.
pozivali na promenu vlasti. Što je krivično delo, jel? Što je tamo krivično delo. Pa vidite, ako vi dobijete 10 godina zatvora zato što nazovete rusku agresiju u Ukrajini ratom, a ne specijalnom vojnom operacijom, onda vam valjda postaje jasno zbog čega je svaka reč važna i zašto je manji entitet u Bosni i Hercegovini, severoistočna Bosna i Hercegovina. A autonomna pokrajina Vojvodina ima svoje ime, ima svoj položaj u Republici Srbiji. Taj njen položaj je u mnogome devastiran oduzimanjem svih ingerencija, ali, s druge strane, dogod postoji barem institucionalni okvir, ingerencije se mogu vratiti. A radi se na tome da se te ingerencije, odsustvom ingerencija, to sve prikaže kao ljuštura bez smisla, koja samo košta, koju treba ukinuti.